Zdravo svima, dobrodošli u još jednu epizodu Priča iz Zbornice. Prošli put smo razgovarali o motivaciji, a danas imamo isto tako jednu veoma zanimljivu temu. To je tema bazirana na pitanjima koja nam roditelji često postavljaju u učionici budućnosti, a tiče se toga da li je moguće učiti bolje uz više slobodnog vremena. I to je ono čemu ćemo danas posvetiti pažnju i pričati sa našim drugarima sa kojima smo tu svake nedelje. Tu je naravno Nataša, osnivačica učionice budućnosti i mentor, Dejana koja je dečiji psiholog i psihoterapeut, koja se fokusira na praksu i nastavne metode, i Rastko koji se pretežno bavi unutrašnjim procesima i navikama, takođe dečiji psiholog. Zdravo svima. Zdravo, zdravo. Jedan veliki pozdrav i tebi i onima koji nas gledaju i slušaju. Da. Pa, evo na početku, ajde Nataša da krenemo od tebe, dakle taj magični odnos učenja i slobodnog vremena, da li je moguće da to ide jedno sa drugim, jedno bez drugog, jedno povlači drugo, kakav je taj odnos i zašto nas roditelji baš toliko često to pitaju, šta je to, kakav to utisak stičemo najčešće? Ja bih počela sa onim zašto. Zašto mislim da je najvažnije pitanje koje postavljamo iznova i iznova, zašto nešto radimo, zašto se trudimo, zašto nam je nešto potrebno i zašto je u stvari osnova za početak motivacije, a onda kasnije i za bolje naravno svakako učenje, a kada imamo bolje i efikasnije učenje, onda logički imamo i više slobodnog vremena. Kada dete zna odgovor na pitanje zašto nešto radi i zašto je to baš tako, onda je i jasnija slika koju ima pred sobom i onda postoji neka vizija i onda postoji neki plan i onda zapravo uranja u proces, ajde tako da kažemo, celoživotnog učenja od kojeg nema otpor, nego za kojim ima želju. E sad, kako da dođemo do tog odgovora zašto? Verovatno ćemo večeras bar zagrebati deo te priče, a ja sam sigurna da ćete mi u tome pomoći da zajedno razmišljamo na tu temu. Ko će prvi da pomogne? Uskačite. Pa evo ja ću, sjajna je tema i nekako najčešće i roditelji i mi koji smo roditelji stalno nekako pokušavamo i borimo se sa tim odnosom slobodnog vremena i učenja. Nekako nam se uvek čini, pogotovo u tom nekom mlađem uzrastu, da li ćemo naći pravu meru i da li će to nekako, dok još deca uče da planiraju i uče da uče, da li ćemo ih možda opteretiti nekim vanškolskim aktivnostima koje se, ajde da kažem, ne mogu računati u to slobodno vreme, jer to su isto aktivnosti, i koliko je dovoljno deci kog uzrasta slobodnog vremena, a koliko treba vremena da provedu u učenju. Naravno da nije nužno da to neko vreme koje dete provede u učenju, to jest broj sati ili već kako kažu koliko su u toku tog dana oni posvetili izradi domaćih zadataka, ne znači i bolji uspeh u školi. Naravno da od mnogo toga zavisi od drugih elemenata, ali to je prvenstveno koliko su oni bili pažljivi, koliko su bili fokusirani u vremenu koje je određeno za učenje. Ono što mi nekako psiholozi volimo da savetujemo jeste da je taj individualni pristup uvek nekako donosi najbolje rezultate. Čak kada postoje dvoje i više dece u porodici, nekako nije isto kod svakog deteta, čak ni pažnja koliko traje, ni koncentracija. Jako je važan individualni pristup da roditelj na početku uvek proceni koliko dete drži pažnja koja je usmerena na učenje i na savladavanje gradiva kod kuće. I naravno ta pažnja može da se vežba, izvežba, da ona bude duža ukoliko vidimo da je to jako kratko.
Ali ono što je bitno na početku, pričat ćemo još o tome, ali jeste da to neko učenje kod kuće iziskuje i pauze, i razgovor na datu temu, i menjanje nekih aktivnosti, svašta nešto, postoje naravno puno tehnika i načina kako možemo da to učenje učinimo zabavnim, da ono ne traje dugo, da ne traje 100 sati, koliko nekada roditelji znaju da zadrže dete u izradi domaćih zadataka, pogotovo dete kojem određeni predmet ide teško. I onda im treba više i vremena, ali sve ono što prelazi granice njihovog fokusa je potpuno potrošeno vreme uzalud. Tako da, evo za početak, nekako bih se složila da je tema izuzetno važna, ali da je i taj neki individualni pristup takođe bitan. A šta mislite sada o ovom recimo podatku da sve manje, ajde tako da kažem procentualno, dece uopšte vlada vremenskim okvirom i pojmom generalno vremena. Pogotovo sada kada uzmemo u obzir i recimo pametne telefone i TikTok i sve ostale mreže, da je zapravo vladanje vremenom jedan, hajde tako da kažemo, možda i broj jedan problem zapravo kod koncentracije i motivacije i svega ostalog i tog boljeg učenja i više slobodnog vremena. Da zapravo TikTok, ne samo TikTok, nego mreže i generalno upotreba telefona pojede to vreme koje možemo drugačije da iskoristimo. Aha, ja sam imao ideju do poslednjeg dela rečenice da znam šta hoću da kažem, a sad možda nisam siguran. Ali teo sam da kažem da treba obratiti pažnju, ajde sad, da ne kažem najlakše svaliti krivicu na TikTok, definitivno je da to možemo posebnih 3 emisije da imamo što se tiče zavisnosti od mobilnih telefona i igrice interneta i tako dalje. Ali ajde kažemo da pođemo od pretpostavke da dete ne zna dobro da raspolaže svojim vremenom. Mislim da je tu pre TikToka u stvari odgovornost roditelja. I ajde kažem sad nekako pričamo neku opštu priču, nemamo sad konkretno jedno dete, odnosno jednu porodicu, pa oni imaju svoju konkretnu situaciju, ali da u stvari ajde kažemo da se dete zanese čačkajući telefon, igrajući igrice i ne planira svoje vreme i nije svesno da za pola sata mu počinje plivanje na Spensu. A šta hoću da kažem, mislim da tu najveću odgovornost u stvari snose roditelji, u smislu, ajde kažemo, neke krivice, da u stvari roditelji nisu sposobni da vide da će dete da napravi grešku zato što nije dobro isplaniralo svoje vreme i šta rade onda, oni uzimaju tu organizaciju u svoje ruke. I onda dete ide kao na nekoj isprogramiranoj traci, roditelji podsjećaju, za pola sata ti počinje trening, jesi spakovao torbu, jesi uradio ovo i bukvalno roditelji konstantno bivaju jedna vrsta podsjetnika i šta se tu naravno desi? Desi se da dete se pasivizira i da prestaje da vodi računa o tome jer neko drugi vodi računa. A šta roditelji tu rade? Roditelji podsjećaju jer objektivno šta će se desiti? Desi će se da će dete zaboraviti na nešto, desi će se da će zakasniti i tako dalje, ali onda roditelji nisu spremni da ostave dete da snosi svoje posledice i zbog te roditeljske, ajde da kažemo, netolerancije na određenu vrstu neuspeha i nepostignuća, roditelji onda svoju pažnju i svoju odgovornost i inicijativu ulažu u nešto što treba da bude detetovo i onda se ulazi u taj začarani krug, dobijamo neodgovorno dete i roditelja koji vodi računa, koji onda s razlogom roditelj interveniše jer potpuno primećuje da dete, ukoliko ga ne podsjeti, da će dete zaboravi, ali cela suština jeste u stvari ostaviti dete da određeni broj puta, to je jako teško licitirati u odnosu i na uzrast i na neka do tadašnja iskustva, da li je potrebno nekom detetu 3 puta ga ne opomenuti da spakuje kupaći ako ne znam ide na plivanje pa neće moći da trenira ili će trebati 23 puta, to je sad jako teško
licitirati, ali mislim da je to jedini način stvari ostaviti dete, da dete lično snosi posledice svoje neodgovornosti i nebrige i da je cela suština se u stvari roditelji lagano izvlače iz tog začaranog kruga, jer najčešće roditelj neko očekuje da će dete naprasno jednog dana postati odgovorno i uvek ide ono pitanje dokle ja moram da te podsjećam i dokle ja moram da vodim računa, pa realno Zauvek je. Ako se nešto ne promeni, ali cela suština jeste mora jedno vreme da protekne gde će dete da se suoči sa realnom situacijom kako izgleda njegov život i koje su njegova postignuća ukoliko ga roditelji ne podsjećaju. A kako u stvari sad pitanje, recimo, kako da pomognemo roditeljima, kako da stvaramo uopšte taj odnos prema vremenu i obavezama, kada počnemo sa tim, već u vrtiću, tako? Pa zašto da ne? Odnosno, U vrtiću već, naravno, što ranije to bolje. Mislim, deca u vrtići kad krenu i oni tu postoje neka pravila ponašanja, čak koje se odmah usvajaju, ne samo pravila ponašanja, nego i način kako oni funkcionišu, neka rutina svakog dana, moraju da spremaju igračke za sobom, moraju da znaju kako staju u red, kako idu. Mislim, to su već nekako stvari sa kojima se počinje i gde oni moraju da razmišljaju kada vaspitačica kaže sad radimo to i to, oni već imaju neku strukturu šta bi trebalo oni da urade. Tako da od malih nogu, koliko god mi njih štedili i mislili da su oni mali, nikad nisu, mislim, uvek naravno uskladiti njihovim mogućnostima, ali trebaju da preuzmu određenu vrstu odgovornosti i u tom najmlađem periodu. Ja bar tako mislim. A kako pomoći roditeljima? Pa, mislim, kako vaspitavamo decu, tako moramo malo i pojedine roditelje, ne mislim sve, zato što mislim da svaki roditelj definitivno ulaže, bar ja mislim, maksimalni napor da to roditeljstvo bude kako treba, ali nekako naše navike vrlo su transparentne i deca ih detektuju, vide, oponašaju i sad ukoliko je roditelj stalno na telefonu, znamo i sami da će biti i dete stalno na telefonu. Roditelj troši previše vremena na telefonu, troši ga i dete sigurno. To vreme jako lako se otme kontroli, pogotovo kada su sadržaji interesantni, slike idu brzo, oni jednostavno nauče na taj način fokusa pažnje, dok kada moraju da rade jedan zadatak iz matematike, to tako nije interesantno, ne ide tako brzo, moraju da dođu, znači postoje koraci koje moraju da prođu, to je njima malo u današnje vreme teže oni usvajaju taj način funkcionisanja, ali je to je odlično, mislim, za njih, jer zamislite da je sve na onaj način kako oni sada funkcionišu i šta gledaju, da tako i uče. Mislim da ne bi razvili određene sposobnosti i određene veštine koje na ovaj klasičan način ipak usvajaju. Koliko god mi je ovo mnogo teže možda nego što je nama bilo, jer u naše vreme nije bilo tog načina zabave. Nama je bila zabava ili televizija ili sport napolju ili knjiga. To danas njima nije blisko. Oni nađu zabavu vrlo lako, dok smo mi morali čekati i čekivati onaj crtani film, dok smo čekivali neku emisiju na televiziji koja nam je bila zabavna, to mogu u svakom trenutku da pogledaju, da se uključe i gde će onda škola i motivacija biti toliko važne. A znate šta sad razmišljam? Zapravo, ako smo počeli od vrtića, pa se prebacujemo na nivo škole, šta je stvar dobre organizacije? Pa dobra organizacija vremena počinje već na času. Kada ti zapišeš šta imaš za domaći, kada zapišeš šta si radio, gde, na kojoj strani u udžbeniku, kada imaš neki trag sa tog časa i ti si već napravio prvi korak zapravo ka dobroj organizaciji. Već znaš kada stigneš kući šta ćeš da radiš kada dođe to vreme za učenje, jeli?
kada se odmoriš. Znači, nećeš onda tražiti po ne znam, udžbeniku listati dok ne dođeš do te neke poznate fotografije ili slike, koju imaš u lekciji, pa kao, aha, to sam radio, nego zapravo već ta dobra organizacija počinje i na samom času. Pa se onda prebacuje na onaj nivo kod kuće. Tako je, i tu i postoji jedan jako veliki neprijatelj svega toga što bi bilo onako idealno, upravo to što si ti rekla, a to se zovu roditeljske Viber grupe, koje pogotovo u prva 4 razreda bivaju jedan značajan kamen spoticanja, jer tu se uvek dozna šta ima za domaći, koji zadaci iz matematike i sveta oko nas ili prirode i društvo nešto. Načuo sam da se vratilo, da nije više sveta oko nas, nebitno da ne talasam, i onda u stvari roditelji provere šta dete ima za domaći i onda mu kažu i onda dete radi domaći. To je onako jedna, ajde kažemo, masovna pojava s kojom sam se ja susreo. Iskriveni neprijatelj negdje, jel? U stvari na Viber grupama se sazna i onda bukvalno dođemo do situacije kada imamo savjetodavni razgovore kod ljudi. Vi sad shvatate da u stvari vaše dete ima ne problem sa učenjem, nego ima vaše dete trenutno na času po znacima navoda nije sposobno, teoretski jeste, u praksi očigledno nije, da kad učiteljica kaže za domaći 1., 3., 4. zadatak pod A, B, V i G, da zaokruži da je to za domaći. I kad dođe kući treba isto tu taj radni list da otvori i pogleda šta je zaokruženo i da uradi domaći. Pa jako veliki broj dece u stvari to ne radi. Ajde da kažem, u stvari ja negde imam uvid, najčešće u situacije ne idu roditelji kod psihologa sa roditelji dece s kojima je sve u redu i koji nemaju problema sa školom. Ali ovi koji se, pogotovo kažem u prva 4 razreda, jako česta situacija da u stvari roditelji proveravaju šta deca imaju za domaći. Pa hajde onda da izjednačimo sad stvari. To je sad isto ono, kao što smo malo pred pričali. Dakle, ako opominjemo dete, hajde imaš još 10 minuta da se spremiš, imaš još 5 minuta da se spremiš, hajde sada već kasnimo, spremaj se u hodu, spremaj se u automobilu i tako dalje. Znači, ista situacija preslikano na Viber grupu. Što bi sada dete pamtilo kada treba da krene na trening, ako je tu roditelj da ga podsjeti. Druga stvar, što bi dete pamtilo šta ima za domaći, ako je roditelj tu da ga podsjeti, odnosno ako je Viber grupa tu da ga podsjeti. Ti sad imaš i onaj drugi nivo sada, već kada deca su od 5. razreda, pa 8. imali smo učiteljicu Viber grupe mame koje su bile aktivne. A sada imaš Viber grupe njihove, pa kaže ovako, dođe kući iz škole i kaže, ne znam šta imamo za domaći. Kako ne znaš? Pa ne znam, pitaću nekog na grupi. Ali došao je iz te škole, znači nije se potrudio, znači ni tu informaciju da pothrani, ono što se kaže, bar u ono kratkoročno pamćenje. Zato što smo oslonjeni na grupu, tako? Neko će na grupi reći. Ja sam, do sada jedino zašto sam savjetovao roditeljima u kontekstu ocena da treba da kažnjavaju dete jeste jedinica iz domaćeg. Objasnit ću. Da bi imao jedinicu iz domaćeg, to znači da treba da skupiš 3 minusa. To znači da minimum 3 puta si otišao u školu bez domaćeg. Kaže minimum, jer kad se desi prepisat će na malom odmoru, desit će se da učiteljica neće proveravati baš taj čas da li je domaći urađen, tako da obično to je 4-5 puta si otišao u školu bez domaćeg, plus minus iz domaćeg se ne dobija ukoliko ti je zadatak netačan. Znači, cela suština je u stvari da si ti otišao potpuno bez ikakvog urađenog domaćeg zadatka, znači jedinicu iz odgovaranja može da se desi dobiješ. Pitao me baš to pitanje koje nisam, jedinu lekciju koju nisam učio, pa nije htela drugo pitanje da me postavi. Jedinica iz domaćeg, bio si bolestan, nešto ti nije bilo jasno, bilo samo 3 zadatka, u 2 si pogrešio u poslednjem koraku, rešenje netačno, prvi nisi znao,
jedinica. Ali jedan iz domaće, kažem, to je onako jedna hronična posledica potpune nebrige i nevođenja računa o obavezama. Evo još jednom kažem, znači nećeš dobiti minus iz domaćeg ukoliko ti nije tačno rešenje u zadatku ili si nešto pogrešno pisao. Minus iz domaćeg dobijaš kad ništa nisi doneo od urađenog domaćeg zadatka. I onda često upravo je to situacija roditeljima se pali lampica, sad ako ga ne podsjetim, dobit će minuse, odnosno ima 2 minusa. Roditelji su ti koji nisu spremni i odnosno sposobni da istolerišu da će njihovo dete dobiti jedinicu i onda kreće taj začarni krug. Oni preuzimaju odgovornost, odgovornost je otprilike kao onaj Arhimedov zakon, koliko zapremi baciš u kadu, toliko se izlije iz nje, tako koliko roditelj ubaci svoje odgovornosti, toliko dete prospe. I eto, mislim da to... Ali da ti otkrijem jednu nastavničku tajnu sada. Vidi, Dejana to dobro zna, nisu 3 minusa u pitanju, znaš, obično nastavnik kaže, znaš, 4, 5, znaš, kad dođe do 6, sad stvarno, mislim, znaš, ono sad ću upisati. Znaš koliko između tih minusa ima? Da, znaš koliko znači, jedno 10 puta si trebao da odeš bez domaćeg da bi dobio jedinicu. Eto. Onda, znaš, kad stvarno prekipi, onda stvarno nastavnik kaže, sad stvarno pišem jedinicu, Tako da nisu samo 3 minusa. Tako, Dejana. Pa, naravno, to kada vide da se može, onda to krene i dobije tu i više puta minus, samo što se, to nekako obriše, pa ajmo damo još jednu šansu, na kraju ipak mora da dobije neku posledicu, jer domaći su jako važni, višestruko važni, tako da ne samo što se govori o odgovornosti, nego o nekom savladanom gradivu i mora domaći da se radi. A to i mi jeste problem, zato što pretpostavljam da mi negde možda previše i tolerišemo, a možda bi trebalo tu malo da budemo stroži, da zaista ispoštujemo ta neka 3 minusa, pa možda da decu na taj način motivišemo da nešto urade, jer ovo je magareća usluga što im brišemo. Nije dobro. Da. A šta nam je sa poboljšanjem učenja kada pričamo o onim segmentima da treba u stvari da naučimo decu baš ovo? Šta mislite? Opet idemo korak po korak. Znate onu priču. Kao i sve. Kao i kad radimo samopouzdanje i radne navike i sve je korak po korak. I to jeste onako, kako da kažem, najbolji put da se nešto onako temeljno odradi. Jako je bitno, opet napominjemo, što će i sigurno i kolega reći, mali koraci, što znači neki dostižni ciljevi, da ne bi došlo kod deteta do nekog demoralisanja, znači da ukoliko ne bude uspelo da odradi korak koji smo mu na neki način odredili, znači da su to koraci po njihovoj meri, uvek samo malo više, i da oni to uspešno, da imaju osjećaj uspešnosti, da uspešno savladavaju svaki taj korak. Tu mislim da nekako na taj način dolazimo do onoga cilja koji nam je i bitniji možda od te ocene koju će da dobije u tom trenutku, a to je da on nauči kako se uči, da nauči koliko vremenski mu odgovara uči, kako to da isplanira neko svoje vreme, pošto znamo i sami da je puno predmeta, pogotovo u ovim višim razredima, puno predmeta, puno gradiva, sve to treba savladati. Naravno, nisu svi predmeti svaki dan, pa onda oni misle da će imati vremena, ne uče taj dan taj predmet, nego uče ga uoči sledećeg puta kada imaju taj predmet, pa onda to bude traljavo nikako, pa ih malo bude i aneksioznosti, zato što se boje da neće stići, pa što u stvari i ne stignu dobro to da savladaju. Tako da ima toga svega, to kampanjsko učenje, kogu god kažu ljudi, ne znam, da postoji tip ličnosti kampanjci i ovi koji nisu, ali nekako mislim da to kampanjsko učenje za ocenu i za sutra
nikad nije donalo dobar rezultat. Koliko ajde da kažemo teško usvojimo u nekom kratkom vremenskom periodu, tako se vrlo lako i zaboravi. To isto gradimo, znači ono ne ostavlja neki dubok pečat. I zato imamo decu koja čak i nižu dobre ocene, ali na kraju to znanje jednostavno iščezne. Jednostavno na kraju školske godine, ako ih pitamo šta su radili u septembru, ne sećaju se. I realno se toga ne sećaju. Što znači da je to bilo učenje koje prosto nije se nigde zadržalo. Da bismo to izbegli, onda ih moramo, kao što i u ovoj školi oni mogu da nauče, a to je kako se ispravno uči, kako se pravilno uči i koji je nekako njihov stil učenja njima najbolji. Baš ono što mi radimo na programu. Tako je. Ja bih ovdje samo dodao, da se vratim na ovu ilustraciju od gore. Ako radimo korak po korak, ali pre toga treba naučiti sve te korake po kojima se rade, a to iziskuje određeni proces. Opet trebaju roditelji da budu ti koji će da se pomire sa određenim periodom određene količine neuspeha što se tiče postignuća. Treba naučiti te korake. Ako ta metodologija nije savladana čak i negde pre polaska u školu, ajde da kažem negde na samom početku osnovnog obrazovanja, dok se nauče ti koraci, dok krenemo odnosno dok oni krenu da rade korak po korak, za to vreme ide kontrolni, ide pismeni, ide odgovaranje i dete jednostavno nije spremno da istog trenutka bude na visini zadatka. Tako da eto, moje onako savjet roditeljima, budite spremni da istrpite školski neuspeh, odnosno slabije postignuće vašeg deteta i da se lagano izvlačite iz bespotrebne, ajde da kažemo, neke edukativne simbioze, da sad izmislimo termin. Jer tu opet se vraćam na taj začarani krug. U stvari roditelji pomažu detetu da bi dete dobilo višu ocenu, da bi te više ocene u stvari kasnije ulazile u prosek, da bi dete moglo da upiše neku bolju srednju školu. A u stvari bolju srednju školu podrazumeva se znači da je potrebno više bodova i da je to neka škola koja kasnije iziskuje još veću količinu vremena koja je potrebna za učenje i još kompleksnije gradivo. I onda kao idemo u srednju školu, onda ja pitam roditelje, pa jeste vi spremni da i u srednjoj školi nastavite istim ovim tempom, da podsjećate, da preslišavate, da učite unapred, da li ste svesni koliko je to ozbiljnije gradivo. Čak mislim da se tu u stvari najveći moment dešava na tom prelazu iz 4. u 5. razred. I da u stvari prva 4 razreda nekako roditelji prilično u rukavu drže to gradivo. To je onako vrlo jedna poznata materija, lako savladiva, baci se malo pogled 5 minuta na lekciju, onda od 5. razreda već kreću geografije, biologije, istorije, u 6. da ne kažem fizike i tako dalje. I neretko roditelji povuku onako jedan nagli rez i kažu, dosta, tu sam ti bila prva 4 razreda, evo kažem u ženskom rodu, češće mame to budu, tu sam ti bila, ti pomogam, ti si sad već veliki, otprilike ulaze, tamo tad negdje ulaze u pubertet i sad izvoli lepo sam. I tu se onako jako osjeti ta efekat medveđe usluge, gde dete neodgovorno, nema razvijene radne navike, gradivo postaje višestruko kompleksnije i zahtevnije i u tom trenutku kad je sve postalo još teže, nema onoga ko će da vodi računa i ko će da pomaže. Da. Odjednom počne da dobija jedinice i dvojke u školi. Pritom nema učiteljice koja te dobro poznaje, koja ima razumevanja za tebe, koja će ti izađi u susret.
x broj nastavnika deci ne zna ime i prezime dok završa osnovnu školu, ne znaju ni kako se zove i prezivaju. Oni imaju svoj tempo i teraju. Jednu stvar bih samo sada da, kada smo već pričali o ovome korak po korak, to je ono što mi zapravo sad svo troje negde i radimo na učionici, i na našem mentorskom programu na učionici Budućnosti Plus prolazimo sa decom taj korak po korak metod, gradeći novi sistem, ali zapravo negde simptomatično da u školi često na individualnim razgovorima roditelj dolazi, pa i sada kada pričamo sa roditeljima na samoj učionici, to i Goran nek zna, roditelj dolazi sa onim da kaže, eto moje dete je recimo baš juče sve znalo, ja sam ga proverio i meni je ispričao lekciju i to je bilo savršeno i otišao je da odgovara kod nastavnika sutradan i ništa nije znao i dobio je keta. Kako to? Kriv je nastavnik. Ajmo sada da se vratimo nekoliko koraka unazad pa samo da kažemo ovo što je Dejana već negde i naglasila. Velika razlika između onog zapamćeno trenutno i zapravo trajno naučeno. Dakle, ono što je naučeno ostaje kao negde neki zarez u mozgu i ne da se tek tako lako zabašuriti, a ono što je zapamćeno u stvari nekih 70%, kažu naučnici, ode preko noći. Zabravi se, ispari, nema ga više. I dete dolazi sa nekih 30% na odgovaranje. Pa kad oduzmemo tu, u stvari kada dodamo tu i tremu, dakle oduzimamo još tu nekih 10%. Pa ajde još jedan faktor neki, koji će ti opet oduzeti 10%, ostajemo sa nekih 10% nekog znanja da izvučemo neku dvojku. A kaže kod kuće je sve znao. Pa nije. U stvari nije prošao taj proces učenja, zapravo nije prošao proces razumevanja, pa tek onda proces učenja lekcije zato što smo to radili kampanjski, radili smo u poslednjem trenutku. A ne možemo da napravimo te tragove u poslednjem trenutku. Nema šanse, tako? Tako je. Sve si u pravu. Naravno da je suština u ponavljanju, suština je u temeljnoj obradi gradiva, u samostalnom istraživačkom radu na datu temu, vezano za gradivo, ne samo ono što piše u knjizi, nego malo i pričanje na tu temu, gledanje, proširivanje nekih, ajde da kažem, saznanja o tome. Uvek postoje neki pismeni zapisi, možda neko filmsko ostvarenje, nešto na tu temu, uvek malo šire, da li pričati s roditeljima, da li se prisetiti neki primjeri života, obogaćeni primjerima, uvek deca lakše pamte na primjerima i na tom nekom primenjenom znanju i moraju da imaju vremena za ponavljanje. Zato nije uopšte uputno da se uči danas za sutra, nego da se uči taj dan kada smo imali taj predmet i na taj način da funkcioniše učenje kod kuće. Znači svaki dan učimo ono što smo taj dan imali od predmeta, a ponavljamo ono što smo imali prethodni dan za sledeći dan. I to je ono što je suština. Pa dok ne dođe ponovo taj predmet, mi ćemo ga više puta ponoviti i onda to nekako znanje pretvoriti u pravi zapis. Tako da mislim da moramo nekako da prevaziđemo taj način kampanjskog učenja, ali mislim da je on jako zastupljen, pogotovo kada su deca starija malo pa se pogube u količini gradiva, pogotovo ako nisu počeli od početka, nagomilava se gradivo, oni budu potpuno beshrabreni jer ne znaju dakle da počnu. Jer znaju šta god da krenu i da počnu, neće stići ono drugo. Tako da se tu oni onda malo od ovog čačnu, malo od ovog, malo od onog i to bude ništa. To bude samo reprodukcija koja ne može da dostigne neki cilj, neke petice ili već čemu teže četvorke. Znači, onda iz tog razloga roditelji nisu zadovoljni. Nisu zadovoljni ni deca, ni roditelji. I onda, znači, krećemo sa te tačke u već sledeće osvajanje, sledećih predmeta od te neke negativne polazne osnove, dok ne dođemo do onoga da im se više uopšte ne uči, da više nemaju motivaciju za učenje, da ne mogu da razumeju zašto postignu neki loš rezultat, a to je bukvalno ovo o čemu mi sad pričamo. I tu je važno u stvari
da se prvenstveno roditelji, koji pretpostavljam da nas trenutno više možda slušaju, a kasnije i deca, da se preispitaju i da u stvari razmisle da li je njima važno da dete nešto nauči ili im je važna ocena. To je u stvari jedno vrlo važno pitanje, da li je njima stalo da nešto saznaju i nauče i zapamte, ili samo ta cifra koja će da stoji u knjižici i u elektronskom dnevniku. To pravi prilično razliku, jer ako imamo neko dete koje je inteligentnije i bistrije, ono čak može da sedne noć pred kontrolni i za 2,5 sata da bukvalno natrpa sebi to u glavu, sutra ode u školu, malo se okreneš, malo se snađeš, malo prepišeš, nešto si na puškicu i mogu zamisliti to bude čak i 1 petica na kontrolnom, ali za mesec dana pitaš isto to dete nešto što je bilo na tom kontrolnom, već se ne zna. Tako da u suštini vrlo važno pitanje da li je važno nešto naučiti ili je samo važna ocena koja će da bude na kraju dnevniku. Gorane, gde si ti pronašao sad u ovom kampanjski ili u nekom drugom modelu? Ja sam se pronašao već na onim minusima na domaćem. Kampanjski definitivno. Evo i ja se... Ja nisam bila kampanjac. Ja nisam bila kampanjac i uvek mi to bilo fascinantno kako neki mogu to tako. Jedno dete imam koje nije kampanjac, drugo dete imam koje je kampanjac, Nataša ga zna. On sve stigne i nauči i prosto je takav tip i voli da uči noću, sve što nisam ja. Moram priznati da stvarno ja sam bio. Čak sam neke razrede i 2 puta utvrđivao, tako da... To nema u ovo vreme, ne postoji. To u ovo vreme ne postoji. Ali je doktorirao na kraju, tako da... Na kraju je kampanjski. Da je sve izgubljeno, znaš. Hoćemo da im kažemo šta smo im pripremili, evo samo kao, ukratko. Goran. Hoćemo. Pa na učionici, budućnosti, ponovit ću ono što smo rekli u prošloj epizodi, jer još uvek je relativno novo. Dakle, ako gledate sada ove priče iz zbornice, ovu epizodu, pogledajte u opis videa, vidjet ćete kako da se pridružite našoj učionici budućnosti. Svake nedelje odgovaramo na vaša pitanja i ova tema danas je zapravo nastala kao rezultat pitanja koja ste nam postavljali u okviru učionice. To nije sve. Imamo i novi Viber kanal koji raste i raste i naša učionica u odnosu na prethodnu epizodu. Do danas imali smo više od 100 novih članova, što je zaista sjajno. Više od preko 100 roditelja nam se pridružilo i reakcije su zaista fenomenalne. I ono što spremamo za ovu jesen i aktivno radimo svaki dan na tome jeste jedna nova sekcija u okviru učionice, nazvali smo je za sada Family Resource, i u njoj ćete stvarno imati poput ovoga dana što je Nataša podelila i što ćete imati prilike da vidite i u okviru materijala koji će biti dostupan uz ovaj video. Mnogo takvih materijala je u pripremi i zaista mnogo nekih resursa koji mogu pomoći da se različiti aspekti unaprede i da se generalno poboljša učenje i đački period, tako da pratite nas, gledajte nas i pridružite nam se učionici definitivno. Da, hoćemo da odgovorimo kratko, mada nemoguće je kratko odgovoriti na ova još 2 pitanja koja su nam ostala. Pričamo o samopouzdanju i koncentraciji. Tu ste vi, Rasko i Dejana, prozvani direktno sad, ali hoćemo samo kratko nešto. Kako raditi na samopouzdanju, kako da poboljšamo koncentraciju tokom učenja, pa ćemo onda ovo uz obećanje razraditi na sledećem našem druženju. Može? Naravno, može, već smo govorili o tom samopouzdanju, kako raditi na samopouzdanju, bukvalno sam evo sad spomenula, znači to su neki ciljevi, znači da isplaniramo sa detetom šta možemo, šta nam je cilj da postignemo, naravno to su dostižni ciljevi,
apsolutno nešto što dete može da postigne, znači ne možemo postavljati nerealne ciljeve i koji su koraci sitni kojim dolazimo do tog cilja. Naravno, pošto mlađa deca, pa boga mi i starija neka, moraju da potraže pomoć roditelja svojih, da oni zajedno sa njima, to je jako bitno, zajedno sa njima nekako naprave te neke male koračiće kojima će svaki segment dolaska do nekog cilja biti izanaliziran, adekvatno nagrađen, određenom pohvalom i na taj način će se dete osjećati uspešno. Dete će imati taj osjećaj da nije sve propalo, nego da oni ipak mogu i kroz te neke male postavljene ciljeve da dožive sebe kao neko ko je uspešan. Korak po korak dolazimo do onog nekog glavnog cilja koji smo postavili zajedno sa njima, a to jeste put građenja samopouzdanja. Baš kroz te male korake i male zadatke, da se oni jednostavno kroz te neke sitne uspehe izgrade sve ono što je možda nekada nestalo kroz pogrešan način učenja, kroz pogrešnu percepciju škole, kroz neke, ajde da kažem, udarce od strane možda nastavnika, okoline, svoje socijalne sredine, vršnjačkih grupa, jer deca koje se osjećaju neuspešno, ona i tekako dobro vide koliko su drugi uspešni i to ih još više čini frustriranim. Tako da svakom detetu će jako značiti da kroz ove neke male korake koje će početi kod kuće sa samim učenjem, doći do tog nekog, ajde da kažem, nivoa samopouzdanja koje će mu pomoći da se motiviše, da na neki način hrabro uđe u te neke dalje korake. Evo ja bih samo dodao na konto samopouzdanja. Put do samopouzdanja je u stvari osamostaljivanje. I ono što ponavljam večito, samopouzdanje i samostalnost, obe reči u korenu imaju sam. Znači da bismo imali samopouzdanja moramo samostalno da izvršavamo određene aktivnosti i opet se vraćam na staru priču, krenuti od osamostaljivanja na vanškolskim obavezama i ostaviti dete da samo iseče ćevap, odnosno da samo osuši kosu, a to kao nekako sečenje mesa, to onako daj da ti ja to, da ti ne izleti, da ti ne izleti i da se ne posečeš i nećeš da se ne isprljaš, da se ne isprljaš i nećeš ti dobro osušiti kosu i tako dalje. Tu se stalno šalje poruka detetu, tebi treba tu da je neko, ti si nesposoban, ti to ne možeš sam. Tako da nikako ne gledati školu i sve što je vezano za školu kao neki poseban sistem i neku posebnu realnost koja nema nikakve veze sa sušenjem kose i sečenjem ćevapa. Tako da mnogo ranije se počinje sa i samopouzdanjem i radnim navikama i raspodelom uloga u porodici pre početka uopšte, pre polaska u školu. Tako da osamostaljivanje, pa ćemo preko osamostaljivanja u stvari doći do samopouzdanja. Kakva završnica, Rasko. I evo, samo bi još dodao onako, evo, podeliti. Nemoj, ovo ti bila dobra baš. Evo, samo da dodam, osamostaljivanje, onako podeliti, ovo sad upravo što sam rekao, to je onako jedna upadljiva oblast samostalnosti, u smislu neću ja svojim rukama i nogama uraditi nešto što ti treba. U smislu da ti sečem, osušim kosu i spakujem torbu, a ono što roditelji previđaju, onako dosta onako suptilna, a vrlo česta oblast, a to je u stvari to osamostaljivanje u donošenju odluka. A što ne uradiš ovako, a bolje ti je ovako, a zar nije bolje i tako dalje. I stalno to neko sugerisanje, u stvari se tu ulazi na nekom intelektualno misaonom
planu se ulazi u tu vrstu simbiotskog odnosa, da dete nije sposobno da samo vodi računa, da samo planira i da samo donosi odluke, zato što stalno ima tu supervizora, savjetnika i kako on zove, helikopter mamu. I onda se u stvari dete oslanja samo na sebe, tako da nije osamostaljivanje nešto samo što ćemo rukama i nogama odraditi, nego treba se, ja kažem roditeljima, uhvatite se za ruku, u smislu ne uradite tom rukom nešto umesto deteta, ali isto tako se ugrizete za jezik i uskratite dete za, po znacima navoda, dobronamerni savjet, predlog i sugestiju. Odlično. Mi na pamet ti roditelji koji se toliko mešaju u sve dečije aktivnosti, koliko je to njih guši, koliko to može da stvori otpor, a pogotovo što kod dece se stvori taj sindrom da su oni potpuno navikli na taj način funkcionisanja, a suštinski im to ne prija i to tek izbije kasnije u nekim razvojnim periodima, to neko gušenje. Sećam se primjera koji ima manju decu, kako je to interesantno što sam ja nekako kroz svoj život uvidela, koliko ima uticaj. Znate, one roditelji koji su previše se bave svojom decom. Sad, ako to može bude tako definisano, previše se bave svojom decom, ali bile su majke koje stalno su deci menjale aktivnost. Ajde sad idemo da se igramo. I sad taman se dete da ne, sad idemo da jedemo. Ajde sad idemo da se igramo. Ajde idemo, ajde uzmi sad ovo. Ono se taman, ono bukvalno njemu ne da vremena da se dete zaigra, da se dete zainteresuje. Stalno menjanje aktivnosti, stalno na satnicu, sad idemo ovo, sad idemo. Ta deca su bila nervozna. I ja se sećam par tih nekih mama koje sam znala, koje su se žalile da su im deca stalno nervozna, da su im stalno, tako su nestašni, nervozni, kao da su stalno pod nekom tenzijom. A niko od njih nije mogao da vidi sebe, nego sam ja to nekako posmatrala, sam ja bila nervozna u njihovom društvu, jer nekako sam imala osjećaj da pusti tu decu da sad jedu, pa ajde sad kad jedu, onda da igraju. Nemoj ih onda gnjati, nek produže malo tu igru, koliko god su se zaigrali, pa ne moraju sve na satnicu, ne moraju sada moraš ovo. Da su bukvalno ta deca bila ugušena tom kontrolom i tim nekim njihovim nametanjem kad šta mora da bude po satnici, u toj nekoj kontroli. I sad me nekako to ponukalo da kažem koliko u stvari to ume da bude jako loše. I onda kada kaže roditelj, oni su nervozni, nestašni, a ja te baš bavim njim. Da, ali koji je način na kojim se bavimo decom i njihovim aktivnostima? Evo ja bih dodao samo jedan, mislim, važan savjet, ako se pamti, obratiti pažnju na jedinstvo prostora i vremena kada se izvršavaju školske obaveze, a to podrazumeva koliko je god moguće odvojiti tačno vreme da dete unapred zna kada treba da izvršava svoje obaveze i drugo da se to radi za pisaćim stolom, odnosno u dečjoj sobi ukoliko, da kažem, stambene mogućnosti roditelja to podrazumevaju, odnosno izbegavati to, mama pravi ručak, a ja pravim društvo u kuhinji, malo radim u kupatilu ispod stola i tako dalje, nego da se zna tu sediš i od tad se izvršavaju školske obaveze, tako da jedinstvo prostora i vremena obratiti pažnju da se zadovolji. Evo i malog tog PDF-a koji može da pomogne. Mi smo kreirali rutinu, neku koja može da znači roditeljima. Ovo je sad samo neki naš okvir u stvari, na osnovu razmišljanja i promišljanja, a vi naravno možete da uskladite sa vašim obavezama i sa vašom dinamikom dana i vremena. I pre svega kada smo sada konstatovali da uvodimo tu vrstu rutine i kada pravimo i vremenski okvir i prostorni okvir, ajde neka se možda za početak drže i onog 25 minuta kontinuiranog rada, ali bez ometanja, dakle bez telefona, bez bilo kakvih distrakcija, i onda neka bude 5 minuta pauze, pa opet 25 minuta i tako, bar u ta 3, ajde tako da kažemo, kruga, da se odrade tih 25 minuta potpune koncentracije na učenje i to će već dati prve rezultate, sigurno sam.
hvala vam na ovom susretu, na ovom online susretu i uspešno smo evo još jedno druženje u zbornici priveli kraju. Podsjećam sve koji nas gledaju na YouTube-u da obavezno pogledaju opis ispod videa, tu ih čeka link putem koga mogu da nam se pridruže u učionici budućnosti i da shvate koliko je tek tamo super ako im se ovaj video dopao. I tamo će vas dočekati brojne teme, jedna od njih jeste i tema u okviru koje možete da postavite svoja pitanja na koja ćemo odgovarati u narednim epizodama zbornice, ali to je samo deo, dakle sve ono o čemu ovde pričamo zapravo tamo pretvaramo u akciju i dođite da vidite, a ako nas već gledate u učionici budućnosti, hvala vam na još jednom gledanju i isto tako pitajte nas, rado ćemo odgovarati u narednim epizodama. Hvala svima još jednom i vidimo se uskoro. Pozdrav! Pozdrav!